Šta dalje pričati? Znači, kada vam se završi ta fermentacija, saharometar, naravno, ćete izmeriti. Ja vam predlažem, kad vidite 3,5 čak i 4% zaostalog ekstrakta, doći ćemo do razlivanja kasnije. Ja mogu da crpnem malo kapu. E sad, jesmo mi samlili ovo? Jel grejemo vodu? Greje se voda, polako. Čestitamo. Ja sam leo, pa nisam obratio pažnju. Čekaj, svi kad ćemo viziti kartu. Znači, on, dosta pitanja su mi ljudi postavljeni na koje ja nisam znao. Odgovor, znači, tu je čekavasa. Za nešto što znam da se radi, recimo nisam imao odgovor zašto tako radi. Tako da možda da pitate šta god. Ajde, da vam kažem, zašto gušće komin? Kad stavite manje vode sa sladnom, znači, ne 1:5, kad se ispira komina u bistreniku ili u celjici, kako god hoćete, imat ćete više vode za ispiranje trebera. Trop ili treber je ono što vam ostane na filtracionoj marami. E sada, ako ste potrošili mnogo vode i dobili ste veću količinu prvenca, ono što je prošlo, znači, iz komine, imat ćete veću količinu prvenca, ali manje koncentracije. Ali vam posle ostane, ovo je drugi razlog zašto treba raditi gušću kominu. Znači, sa odnosom 1:3,5 ja vam savjetujem. Da vam ne kažem da industrija radi čak i sa 1:3. Zato što vam je ostalo više vode za ispiranje. Znači, više ćete izlužiti ekstrakta koji je ostao u tropu. Da ne pojedu to krave. Taj trop je odlična sirovina. Nažalost, u Srbiji koristi se samo u ishrani krava. Mlečno se poveća za 30%. U Nemačkoj rade se razne vrste specijalnih hlebova, jer u njemu ostanu neki proteini, celuloza koje nama treba, ljudskom organizmu trebaju ti proteini i ta celuloza u makrobiotičkoj ishrani. Mi smo davno nekad sa pekarom Klas uradili jednu seriju hlebova i proizvoda od toga, međutim, ti ljudi nisu imali snage. Možda bi trebalo pokušati, ako imate nekog pekara u vašoj blizini, bit će mi zadovoljstvo da pomognem i tu, da proba da uradi. Ništa ne košta. Griota je da se tako odlična hrana upotrebi i da ima manju upotrebnu vrednost. Ja ne rekao da neće se iskoristiti, ali da ima manju upotrebnu vrednost nego što joj pripada. Ajmo sad o ispiranju tropa koji nam je ostao posle izvlačenja prvenca. Predlažem vam najmanje da imate 2 ispiranja. Temperatura vode 75 stepeni. Opet zbog ispiranja, zbog efikasnijeg rastvaranja. Ne odjedan put. Zašto? Ako je u treberu ostalo ekstrakt, na primjer, pričam 6%, s prvim ćete vi doći, izvučit ćete 3% i završili ste priču. Ali ostalo ovde još uvek premnogo ekstrakta koje niste ispravili. Zato vam preporučam prvu polovinu od vode, vidjet ćete kako ćemo ovde da radimo. Prva polovina se da, izvlači se i sad, kad dodate drugu količinu vode, rastvaranje je brže kada imate vodu u kojoj nemate ništa. Znači, vi sok kada rastvarate kod kuće, kad kiselimo kupus, što dodate više vode, soli u vodu, vama ide teže rastvaranje soli. Tako i šećeri, odnosno one supstance koje mi hoćemo da izvučemo iz našeg tropa, čitaj u prevodu iz slada, znači što je niža koncentracija, čitaj ovde je 0 koncentracija toga što kad je dovedemo u kontakt sa tropom i treperom,
lakše će se izduživati i imat ćemo bolje izduživanje. Ja vas molim, ako imate nešto u glavi ovog trenutka, pitajte, slobodno pitajte, jer ćemo imati još vremena dok ovo krčka, dok se mučka i tako dalje. Ja sam čak molio da vam kažu da eventualno imate spremljeno pitanja, začkolice, muke. Imaš ti muke, ne? A to su slatke muke, mi radimo... Kad dođete do fermentacije toga, ako stane fermentacija, šta da radite? Fermentacija, koliki je zaostali ekstrakt, koji se proverio? 1025. Bilo je 1043, pa je 10 dana prošlo od 1025. Na 14 stepeni, tako nešto. Jesi ga okrenuo malo? Šta, da ga malo promučkam? Pa jesam juče, ali ne znam šta će biti. Dalje. Znači da ga promučkam. Gde živiš ti, u Beogradu? Da. Gde si daleko, gde živiš, u kom dođu? 20 metara. Svaki dan prođem pored toga. Mi ćemo zadovoljstvo, pogledamo i odgovorim. Pazi, mnogo imam godina, ne želim da mladim. To, ili inicire ga, imaš kući kristalnog šećera najobičnijeg. Imam. Malo da hrani kvasac. U kakvom stanju ti je kvasac bio sam? Koliko dugo nisi koristio taj kvasac? Na koliko se Ma držao jedan stepeni. dan. Molim? Ma jedan dan, Šta je onda? Mislim, to sam upotrebio, samo talog od kvasca koji sam isprao, pa sam sipao u novu količinu. Znači, pravio sam jednu turu piva, pa sam onda isprao taj kvasac, pa sam dodao tipa 300 ml, tako negdje sam našao na internetu. Je li bio gust ili nije bio gust? Gust, onako, realt. Dobro, dobro, ma to bi trebalo. A kolika ti je zapremina sladovine bila? 30 litara. Koji tip saharometra imaš? Ovo je odavde ili imaš sa temperaturnom skalom? Sa temperaturnom skalom. Neku... Učilo Zagrebi ili... Pa one kao po SX-ku, kako se zove. Ima plato, ima različitih stepena, ali to su svi slični. Pa to otprilike isto to, tamo piše 25, to je 1025. Nema veze. Fermentacija bi trebala da buje. Pa išla je na 14 stepeni, to je možda bilo malo hladno. A koji kvasac si koristio, izvini? Neki Notilje, tako nešto. O, to je ale. To je traži visoku temperaturu. Samo vi švići na 18 18, stepeni. 20 stepeni diži i dodaj mu malo... Šećera. Ali molim te pogledaj. Nije problem. Važi, evo možemo danas. Recite. Ne, što se te zapitao, mislim da dovežem na to, mislim, za kog što znam da je stala fermentacija. Pa zato što je... Ja recimo kad završim fermentaciju merim, radim se ale piva, gornja, pošto nemam uslova za lagere, i onda ja merim 18. dana i 21. dana, i ako je ta vrednost ista, onda je fermentacija gotova i onda ga flaširam. I 18. dana je, na primjer, koliko? Kod ale? Koji ale radiš? Pa recimo radimo pale ale, brown ale, zavisno od boje, mislim, to je slad iz Bačke Palanke plus malo kristala i to je to. Znači ništa posebno radim sa safle kvascima, 204 ili 205, 18. dana izvarim, to bude 1.01. Aha, to. 1.012 čak. Najbolje pivo sam dobio kad mi otišlo na 1.003, ali mislim da je tu bilo malo drugih kvasaca, jer mi baš mislim da je to bilo. Ali to pivo mi je bilo i najbolje što se dobio. Moj savjet, ako
probaj, ništa te ne košta, da bi zaista dobio pravi ale, da li je light ili brown ale. Uzmi malo ale slade. I ja volim, na primer, amber malt, ili Francuzi bi rekli malt. Praznik u ustima je za... Puno će ukusa daje onako Ma, jedan ukus na koji mi nismo navikli na ovim prostorima, jer je industrija radila samo lager tip piva. I ljudi su školovani samo, šta je ovo, ne... Ja sam... U principu za nas hobi pivare mnogo lakše praviti ale nego lagere. Da, apsolutno. Zbog fermentacije i zbog odležavanja, karbonizacije, zbog svega. Elem, ja ću ti dati primjer, pre neki dan sa jednim kolegom koji me zna da sam zaljubljenim putu, a on je mašinac u stvari, zajedno smo radili, i kaže, ajmo vas da popijemo pivo, idemo neki splav tamo kod Jugoslavije, Đilamo, Đilato, takav neki naziv, i spustiše 2 piva. Ja kažem, ništa nemoj da govoriš. Ti si rekao da hoćeš da me počistiš pivom. Onaj konobar će se kaže, nemoj molim te, sipaš ti, pustim. Samo nešto vam kažem, kad hoćete da vidite, da probate pivo koje ste vi pravili ili neko drugi pravili, nemojte da ga probate ako ste oprali sveže zube, jer ćete dobiti jedan strahovit šamar. Da reći kako je ovo pivo. Baktericina sredstva koje se nalaze u pasti za zube menjaju strahovit ukus. Preporučujem vam, uzmite koru hleba, malo toliko, i žvačite. Najneutralniji sklanjač onoga što nam se našlo u ustima je hleb, pogotovo kora hleba. Pričajte sa čovjekom koji je profesionalni degustator na nivou grada. Postoji centar za potrošače i postoji jedna komisija gde su profesor sa poljoprivrednog fakulteta Ida Leskošek. Ako je upoznate, samo kažite, imali smo priliku da upoznamo Vasu Ilijevskog, ona nek priča dalje o meni. Ja ne pričam. Slobodan Gačiša iz Novog Sada, isto profesor na Tehnološkom u Novom Sadu, Olgica Ivko-Grujević, profesor takođe na poljoprivrednom u Novom Sadu. Sa Tehnološkog je, samo se setim prezimena, nažalost jedna legenda je neki doktor Baras, pre godinu dana tresne glavom na ivicu, oklizne se i ode dođe, ali inače bio isto imao vrstan znalac piva. I tako. Sad, za ovo. Kažu i sir. Odličan vas sir negde. Pogotovo, kažu, neutralni kačkavaj. Šta je to neutralni kačkavaj? Tresnuće vam neki edamer, trapist. Čak mi je najneutralnija gauda, ali zavisi čija je. Ali sa korom hleba nećete pogrešiti. I sad, kad izvačete to, opet probajte pivo i prvi ukus koji, prvo što osetite, nek vam to ne bude reperno. Progutite to. Uzmite drugi gutlje. Onda sudite o pivu. Ne samo o pivu, nego o rakiji, o vinu. Počistite ukus koji ste prethodno imali u ustima.